Hvala puno, Ana. Mi nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Karić i dalje sa nama. Evo, nastavljamo razgovor koji smo malo pre negde prekinuli. Dragane, ne postoji čovjek koji bolje prati transformaciju Rusije. Kad si ti došao u Rusiju, ona je bila najveći uvoznik pšenice, sad je najveći izvoznik. Mi smo se sad uplašili zbog ovih sankcija, kad su Rusi ostali bez mesa, bez jabuka. Evo, zaleđe Sočija, to je Krasnodar, je onaj plodnih krajeva na svetu. I oni već i prave svoje voćnjake za jabuke, neće ni uvoziti. Mi toliko jabuka, ako ih ne izvozimo u Rusiju, šta ćemo s tim jabukama, pošto baš i ne jedemo. Da li je tačno da su oni već savladali živinsko meso, svinsko meso? Još jedino junetinu nisu ovladali, jer treba nekoliko godina. Pa ja kad sam se pojavio prvi put u Sovjetskom savezu 84. 5. godine, to je bila zemlja koja je uvozila oko 130 miliona tona žitarica. Evo, bio su prazne radnje. Znači, onaj hleb, koliko onaj hleb? 2 kila što su kupovali, možda ubiješ čoveka, gudeš po glavi. Crni hleb. Znači, taj crni hleb je danas brend Rusije. I taj hleb danas izvoze. I u Ameriku, i u sve zemlje. A to je bilo jedino što je moglo... A to je tada bilo jedino, ali recimo ja sam bio tad zapanjen kako je... To je bilo, ja sam imao drugu predstavu o Sovjetskom savezu, uopšte o tim zemljama. Normalno mi smo gledali čitav Sovjetski savez kroz Rusiju. I nama je to bio reper. Recimo, moji roditelji nikad nisu rekli Sovjetski savez. Za njih je to uvek bilo Rusija. I ja sam bio, recimo, zapanjen, sećam se, u Salehardu, Tjumenskoj oblasti na krajnjem severu Tjumenja. Tjumenska oblast je područja otkuda Rusija dobija najviše nafte i gasa. Uglavnom nafte 2/3 praktično i to je na Severnom moru gore. I recimo, bio sam zapanjen kad sam vidio kako se to meso istovaruje iz nekih kamiona, baca se dole, jeste bio led. Ali to je tako bilo, ali dobro. Ja sam razmišljao, znači, a ja sam Sovjetski savez gledao kroz Moskvu. U Moskvi sve cveta, sve blista. Sve je fantastično, sve u redu. Tu su i berioske za zapadnu robu, kavijar. Na vrhunski hoteli, sve ulice. Imao sam utisak da kad neki listić pada u jesenu s grane, da neko juri da ga uhvati, ne može jedan listić. Da vidiš na trotoarima, na ulici, čisti putevi. To se stvarno sve... Metro, čist... Nikad neću zaboraviti kada moj sin Saša šetamo i kaže ovako, tata... Pa taj car nije bio lud, kako smo mi učili u školi tada. Kaže, vidi kako su ogromne ulice, bulevari, široki, sve. Znači, u to vreme, zgrade kakve su pravljene, 18. vek, 19. vek, 20. vek. Tako da, taj sam osjećaj i mogućnost da upoređujem 84. 5. i danas, kada je Rusija, da kažemo, ne da kažem, nego jeste suverena država i kada pored nje postoji još 14 tih drugih država koje su sve severne, suverene i tako dalje. Ali evo da se vratimo tome što ste rekli. Znači, Rusi jesu ovladali sa mnogim proizvodnjama iz mnogo oblasti za vreme ovih sankcija. Ja sam uvek, gostujući obično na radio Eho Moskve ili na ORT, znači taj njihov prvi nacionalni kanal i tako dalje, još 1991. 1992. 1993. bio sam gost često u njihovom jutarnjom programu. Jer se neko pojavio ko nešto ima drugačije, da kažeš, dok je i Sovjetski savez postojao, ja sam njima i tada rekao, vama treba da uvedu sankcije, ne Jugoslaviji. Vama, jer samo vi imate... Samo sankcije mogu da vas pasu. Da, vi imate sve. Jedino sankcije mogu da vas nateraju i nauče da proizvodite sve ono što uvozite i kupujete. I tu sam uvek imao podršku od svih, pogotovo od gledalaca, slušalaca i normalno mojih prijatelja kojih sam imao svuda od onih saradnika mojih do Kremlja. Dok su imali dolare, to su petrodolari od gasa, od nafte. I oni su uvozili šta god su hteli, imali su dovoljno, tako da nisu morali da proizvode. Pa jeste, u sovjetskom, ja bih rekao ovako, da to sovjetsko rukovodstvo, to je moje mišljenje, ja sam to tako video, sovjetsko rukovodstvo, govorim o tih, od 1984. pa ovamo dalje,
Oni su nastavili praksu prethodnika. Uvozimo sve, mi velika je, moćna je strana, velika država, moćna država. Mi sve možemo da kupimo, svuda možemo sve da imamo i tako dalje. I onda su prodavajući sirovinu kupovali i radnje su bile pune. Sve to do negde dok nije pala ta cena nafte. Iako ja sam veliki protivnik mišljenja i filozofije da se Sovjetski savez raspao zato što je bilo u pitanju nafta, gaz, ali nije kod njih samo nafta, gaz, zlato, briljanti, ugalj, šume. To je zemlja na dva velika okeana. Severni ledoviti okean, Tihi okean, mnogo mora, mnogo jezera. Znači, to uopšte nije zavisilo od toga. Zavisilo je upravo zbog toga što nisu ulagane pare u modernizaciju proizvodnje. Pa ako su oni mogli da pošalju prvi Sputnik u svemir, Gagarina, prvog, zamislite kakve, oni su znači tada imali tu mobilnu telefoniju. Internu vezu, kako ga, mobilnu, znači u vreme Gagarina, s njim su komunicirali. 61. godine. Da, 61. Ali su smatrali, to ne treba da ima običan građanin. To je nešto tajno. Ja neću nikada zaboraviti. To je za vojsku. 94. godine šetamo Arbatom, mislim da se možda i ti bio. I mobilni telefon vadim negdje ispred McDonald'sa, tu je ministarstvo jednostavnih dela blizu, i razgovaram i prilazi mi policajac. Kaže, razrešenje. Dokumenat da je dozvoljeno da imate mobilni telefon. Ja kad gledam, ja sad normalno pokušavam kulturno da objasnim, kaže, izvinite, kaže, pa ovo je mobilni telefon iz Jugoslavije. Bili smo u Jugoslaviji 24. godine. On kaže, nije, kako je to može biti, kako to može biti? Pa rekao, tako, sve to. On misli da si neki tajni agent, razgovara s mobilnim telefonom. Da, znači, mobilni telefon u to vreme. Pazite, kako je to bilo. Morao si da prijaviš. I kod nas je prilično dugo bilo da moraš da prijaviš mobilni kad izlaziš sa mobilom da bi mogao da ga uneseš. E, znači, šta je tu? Znači, ova administracija državna kasni uvek za realnim životom na naučni potencijal svake države. Znači, mi smo sve to našli. Ja se sećam Rusi, gde je bilo, ptica ne može da proleti kroz tu granicu, to su stroge kontrole bile. I ulazi mali avion i sleće Johannes Rus na Crveni trg. On sleti na Crveni trg, to je bio kaos. I onda smenjuju celo vazduhoplovstvo. I to se taj most i dan danas zove Šeremetjevo 3. Tu smo pravili u Centralnu banku gde smo bili zajedno kad smo šetali i tako dalje. Znači, to je bilo neverovatno. Veliki, moćni Sovjetski savez. Šta sam ja... Jedan mali avion uđe i prođe teritoriju... Da, ma sve. Jednostavno, da li je to bilo namerno, nije. Nije bitno kako je to bilo. Ali bilo. To je bitno da se desilo i da je to bilo. I onda sam ja gledam, recimo, kako brzo Rusi napreduju. Recimo, oni ustanove taj zeleni koridor. Ne imaš da prijaviš. Od 1994. godine oni to imaju. Sećam se ovdje da naš ministar izvikani, veliki ministar, guverner, prvi bez dana radnog staža i tako dalje. Prepoznaće se on sam da ga ja ne imenujem. Znači, on... Mada su se Karići pomirili s njim. Na sva vrata, na sva vrata. Nikad se s njim nismo pomirili. Nikada ne možemo da se pomirimo sa uništivačima, štetočinama koji su naneli takvu štetu ovoj državi da to ne može da se meri ni sa NATO štetom. Šta je on rekao? Ne može. On uvodi ovdje taj zeleni koridor posle 10 godina, 12, što ima Rusija koja je, zamislite, koliko je bila iza nas. I to na sva vrata se objašnjava. 10.000 evra možda izneseš, uneseš bez problema i tako dalje. Sve to dobro. Ali moramo onda te lične karte, vozačke dozvole. Sve su oni to, Mariću, uveli daleko, daleko pre nas. U tome se ja divim njima. Druga stvar, Rusi su u bankarstvu napravili ono što je Zapad pravio 400 godina. Oni su sve to postigli za 10-15 godina. Oni nisu znali što. Kad sam ja došao u Sovjetski savez, kreditna karta, samo u međunarodnoj, hotel koji je napravljen 82. zbog olimpijade, samo u Berioskama, kako si rekao. To je bilo to. I u neki hotel da nešto platiš. Oni su ovladali svim tim. I mogu sa ponosom da kažem da je naša banka
Agrokarić banka bila prva koja je emitovala vize kartice u velikoj ruskoj državi. Prvi smo bili, onda sam ja shvatio, svi hoće zlatnu karticu. Ja kažem, dobro, ono, kod svake banke, sve su banke bile konzervativne ovde, prvo da dobiješ onu plavu, pa ako zaslužiš u srebrnu, pa ja sam rekao, slušaj, mi u stvari nismo emitovali kreditne kartice, debitne. Koliko imaš para na računu, toliko potroši. Onda smo svakom davali zlatnu karticu. Šta je to, ništa nije ovaj bio. Jeste i tajkunima ruskim dao? Ma normalno, svi su imali. Jer to je prva viza u... Da, prva viza u Rusiji. To je radila Agrokarić banka. Tako da sa ponosom mogu da kažem. Ali to smo mi sve preneli odavde, od Karić banke i tako dalje. Ali, Dragane... Ali sad samo da se vratim na ovo. Što se tiče proizvodnje, prerade, voća, povrća, njima će to uvek će trebati. Evo, Amerika uvozi od nas. Uvozi Novi Zeland, Australija. Pa to je ta razmena roba, materijala, ljudi, tehnologija, pameti. To je neophodno i to će uvek biti. Uvek je bilo putovanje, osvajanje, uvek je bila razmena. Ali, Dragane, kad si ti došao i generacija pre tebe, znači Jugosloveni, Srbi, oni su bili veza između Rusa i Zapada. I preko nas su saznavali Zapad. Međutim, Rusi su vrlo brzo, direktno uspostavili vezu sa Zapadom. Oni su školovani ljudi, znaju i jezike i njihovi univerziteti su odlični. Oni čak i kad nisu putovali, znali su šta se dešava na Zapadu i praktično oni nemaju posrednika sa Zapada. To ste definitivno u pravu. Jednom je dovoljno da povedeš negde. Ja sam vodio 89. godine veliku rusku sovjetsku delegaciju u Ameriku. Bili smo 3 nedelje. Toliko su bili zainteresovani za sve. Obišli smo Kaliforniju kompletno. Obišli smo istočnu obalu od Masačusetsa, New Jerseya, New Yorka, sve to. I predmet je bio taj, znači ugovorili smo proizvodnju 200 mini pivara. I želi su, ja sam imao kompaniju američku u New Jerseyu sa kojom smo mi sarađivali i radili. Imali smo zajedničku fabriku u Moskvi, u gradu Adincovo, koja je to proizvodila. Normalno kupovali smo pamet tu u američku. I kad su to videli... Tehnologiju tu da, tehnologiju, normalno. Kad su videli Rusi to, pošto oni nisu to imali pravo da direktno kupuju. Mi smo to kao Jugosloveni imali tu pravo, mogućnost. Amerikanci da, su imali zabranu da Rusima da, izvoze. Ali su znali oni sve da to ide u Rusu, to im nije smetalo. I kad su oni videli sve šta kako, oni su stvarno iskreno govorili, ej Bože, ovako, pogledaj u nebo. Da li ćemo mi nekada, pogotovo u Gruzini, sećam se jednog Juselijana, Mihail Juselijani, bio je predsednik Adžarske republike, to je danas Batumi, Adžarija. I on je rekao, Bože moj, hoćemo li mi nekad moći da živimo ovako? A čekaj, Batumi i Sukhumi, to su ta carska letovališta. Da, normalno, carska letovališta, ali sada to je u Batumi glavni grad. Ratovi. Adžarske nekadašnje SSR. Tu nema nikakvih rata. Tu, to je Batumi, Adžarija, Sukhumi je Abhazija. To je u stvari tu gdje je bio rat. Asetije, mada Asetije je nešto drugo. Ovi su na moru, ali tu su stvarno predivne plaže, predivno nešto fenomenalno. Ali, eto, kad smo kod toga, samo želim da kažem da je prošle godine, s obzirom da je sad bila velika delegacija Gruzije u Srbiji, uzvratna poseta predsjednika parlamenta Gruzije, gospodina Iraklija, sa članovima delegacije. Bili su kod nas gosti 3 dana i čuli smo vrlo interesantne i zanimljive i korisne i savete i vesti, informacije. 8,5 miliona turista su imali prošle godine. Od toga 3 miliona su ruski turisti. Oni su njima ukinuli vize i imaju normalnu komunikaciju, prodaju svoja vina u Rusiji, tradicionalno su prodavali. Evo, recimo, mi kad smo bili u Sovjetskom savezu i ti,
si vidio, svi Rusi su pili gruzijska vina, gruzijski šampanj, gruzijski konjak ili onaj jermenski ahtamari. To se je znalo da sve to dolazi ili iz Moldavije su dolazila vina ili iz Gruzije. Jedno vreme kad su došli do sukoba sa Gruzijom, prekinuli su uvoz iz Rusije. Voće je stizao. Sve je stizao na ruske pijace, na moskovske pijace. To je sve tačno, ali Bogu hvala, to nije trajalo dugo. Gruzini su vrlo prezumljivi ljudi. A držali su najbolje restorane u Moskvi i sve. To restorane su ostali. Niko nije, da kažem, ometao uopšte Gruzine koji žive u Moskvi ili u Rusiji da nešto rade. Oni sigurno imaju 1 milion Gruzina u Moskvi. Milion Gruzina? Da, ima ih sigurno to, definitivno. I vrlo su vredni ljudi, kao što znaš, preduzimljivi. Ali je osetila se taj embargo uvoza vina, voća, povrća. Toga što tradicionalno je Gruzija izvozila na rusko tržište. Ali, Bogu hvala, eto, polako se situacija stabilizuje. Oni već, njihovi turisti. Ja mogu da kažem da je tu u Gruziji sam bio nekoliko puta. Nema nikakvog animoziteta prema tim ruskim turistima. To su dve pravoslavne zemlje. Normalno, oni dočekuju te ljude. Mislim, taj biznis, taj most će uspostaviti te odnose koje treba. Ostalo će sve vreme da pokaže. Govorilo se, Amerikanci su hteli da sve te bivše sovjetske republike, sada države, odvoje i suprostave Rusiji. Koliko se u tome uspelo? Međutim, Rusi uspeli da zadrže svoju interesnu sferu u svim tim bivšim sovjetskim republikama, osim u Ukrajini gde je došlo do rata. Pa ja mislim, i Baltičkim republikama. Ovo stalo je ušlo u interesnu sferu. Evo, ja bih počeo od pribaltičkih republika. Estonija, Litva, Latvija. Pa nisu tu nikakav uspeh napravili Amerikanci. To su čisto evropske države. Ali pobeđuju sad i ruske partije. Normalno. Normalno. Ti ljudi su svejedno shvatili da ekonomski... To je ona euforija prva. Ja se sećam odlično dolaskom Gorbačova. Pa to je bilo već polako Jugoslavija, SFRJ odlazi u drugi plan. Mi ćemo sa Amerikancima, mi ovo, mi ono. Ali su oni zaboravili američku liberalnu ekonomiju, da je sve postavljeno na osnovama isključivo ekonomskog interesa, na osnovama profita. E tu su se okrenuli te pribaltičke države ponovo Rusiji, njihove luke. Sve to zavisi velikim delom od izvoza Rusije. Ma ne, nemoguće je. Ali jedno vreme je negovana mržnja prema Rusima. Čak su rehabilitovani mnogi nacisti koji su ratovali protiv Rusa, učestvovali su u masakrima. Neke stare rane, onda drugo, taj, da kažemo, nacizam diže glavu u čitavoj Evropi. To nije samo u tim pribaltičkim republikama ili recimo Ukrajini. Ali evo, vidjeli smo kad je bio Majdan, CNN je cenzurisao snimke gde demonstranti protiv Janukovića nose kukaste krstove ili slike Bandere koji je bio vođa ukrajinskih fašista na Staljingradu i u raznim bitkama je vodio zajedno sa SS trupama. Mi smo sve to prošli, moj Mariću, kod nas. Sve. Imali smo raznu ikonografiju na svim mitinzima. I kod nas su se razne zastave vijale. Svega se toga sećaš, sve je bilo. Mi čak imamo kod nas neke minorne, možda, asocijacije ili, ne može se to nazvati partijama, koje su isto za nacizam, za kukasti krsti, ne znam zašto. Ima i toga. Ali kod nas je narod duboko svestan zločina koji je nacizam naneo našoj državi, da kažemo konkretno Srbiji. Jer u svakom ratu... Imali smo 100 za jednoga. I u prvom svjetskom ratu, da. I u drugom svjetskom ratu. Mi smo platili neverovatne cene. Voleći slobodu, ljubeći slobodu, boriti se za te demokratske vrednosti, za taj demokratski svet. I zato je uvek sada ta nedumica kod mnogih građana Srbije. Nas ne primaju u Evropsku uniju. A primili su države koje su tesno sarađivale sa nacističkim režimima. Ali, Dragane, nisi razumeo. Nijedna zemlja
koja nije dočekala Hitlerove trupe sa cvećem, nije mogla da bude... Da uđe u Evropsku uniju. Našu morali da bombarduju 6. aprila, pa onda za Ustav 44. još jedan put saveznici da nas oslobode. Mi smo malo čudna zemlja. Da, mi smo čudna zemlja i ja bih rekao ono čime se ja ponosim. To je veliki emotivni naboj i takav osjećaj kad vi dođete u veliku Kinu i kada vam od predsjednika države Kine, Xi Jinpinga, pa svi, kad vam svi kažu vi ste veliki narod, vi niste mali narod. Vi ste se borili, suprotstavili ste se nacizmu. Mi smo ipak kao Kinezi trpili i čutali razne okupacije i na kraju, zahvaljujući i filozofiji Kampučijskoj Kini i uopšte filozofiji Kine, Kineza, kineskog naroda, oni su uspeli da asimiliraju sve te svoje okupatore. Mi nismo to mogli, ali mi smo se suprotstavljali 500 godina Osmanskoj imperiji. Mi smo se suprotstavljali, na kraju oslobodili smo sve susede i u prvi Balkanski rat, drugi Balkanski rat i normalno u prvom i drugom svjetskom ratu. Mi smo desetkovani. Taj naš gen je desetkovan. Nažalost, uvek od prvih suseda. Ne toliko, ali to je ono što najviše boli meni i verovatno sve naše sugrađane, uglavnom Srbe. Kako je moguće, gledam sinoć film o košarama, kako je moguće da francuski regularni specijalci budu tamo koji su bili zaduženi za artiljeriju, za artiljerijske napade. Kako je to moguće i oni kažu, uglavnom su oni desetkovali tih naših vojnika. Kako je moguće da tamo budu Britanci, Amerikanci? Kako je moguće da budu ti ljudi sa kojima smo mi rame uz rame borili se i u prvom i u drugom svjetskom ratu? Kako je to moguće da država koja je slavila Srbiju 14., 15., 16., 17., 18. godine, ističući zastave na svim oficijalnim institucijama američke administracije, gde su zvonila sva zvona svih crkava, bez obzira na veroispovedanje, kako je moguće sad da oni budu ti koji će... Znači, promenili su se ti odnose, došli su neki drugi ljudi. Evo, ti si odrastao u Peći sa Albancima i oni su bolje možda, mi često podcenjujemo, ne razumemo Albance. I oni su možda bolje posle pada Berlinskog zida procenili odnos snaga i dobili su saveznike koji su nekad bili naši saveznici. Pa ja mogu da kažem jednu stvar. Mislim da je problem glavni bio u sljedećem uvek. Oni nikad nisu osjećali, kad kažem oni, mislim bar na jedan dobar deo Albanaca, nisu osjećali Jugoslaviju kao svoju državu. Nisu. Iako je to bilo bratstvo jedinstvo. Ja to nisam osjetio tamo. Ali si živeo s njima. Živeo sam sa njima, ali u svakom slučaju postala je ta politika da to nije njihova država. Ne javna politika. I na kraju imali smo i u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu kolaboracioniste koji su odmah prihvatali strane sile. Svakog okupatora su prihvatili kao oslobodioca. Da, to je fakat. To je činjenica. Ali evo, kad je izbila kriza na Kosovo, meni je Koča Popović rekao, kaže, nema nam spasa. Jedva smo uspjeli da ih ubedimo da budu Jugosloveni. A da ih ubedimo da budu Srbi, to je ne. Kako Albanca ubedi da bude Srbi? To niko nikad nije tražio od Albanaca. Ja imam mnogo, mnogo prijatelja. I stvarno, sam korektan i uvek merim svaku moju reč. Ne želim da nikog od njih uvredim ni povredim. Naprotiv, želim ako mogu da tu moju ljubav koju pokazujem prema njima, prema prijateljima, da ih to animira i inspiriše da zaboravimo to loše što je bilo, da idemo samo na budućnost i ono što je bolje. Znači, nikada niko nije tražio, svaka čast legendarnom Koče Popoviću. Ne, on je napravio paradoks kao šao. Ja se sećam 63. godine Koča Popović držao veliki miting u gradu Peći. Veliki miting.
I mi smo svi bili na tom mitingu. To je bio miting podrške borbe vijetnamskom narodu protiv agresora. To je tada bila Amerika. Znači, nikad niko nije tražio od Albanaca da bude Srbin. Pa to je nemoguće, to je nerealno. Niti može Albanac da traži. To može da fluktira i može da to bude neka osnova nečega u Hrvatskoj, gde je praktično Srbija, Srbi i Hrvati, jedan narod. Mogu da pričaju šta mogu, god hoće. Znači, Srbi i Hrvati mogu da budu i jedna i druga hoće. Mogu kad god hoće. Samo će se krstiti možda sa tri prsta ili sa pet. Jer to je vekovno, to ne znam šta je, koja je to razlika. Kakva to razlika postoji? U obrazovanju, kulturi, u tome uvek može da bude razlike. U tome uvek može. Sve ostalo je isto. Sve. I recimo, ali govoriti između Albanaca Srba, Albanaca Hrvata ili bilo čega, pa to je nemoguće. Mislim, jednostavno, Albanci su autohtoni narod koji su... Evo da raz... I jezik njihov je totalno različit. Da. Oni su u tri religije, pravoslavna, islamska, katolička. To je tačno. Mi nismo imali tu sreću. Kod nas je bilo pravilo. Srbin je samo onaj koji je pravoslavne vere. Možda smo i mi pogrešili. Da, normalno, to je greška. To je greška. Pa Srbin je svako ko kaže da je Srbin. I ko se osjeća ko Srbin. Ali u svakom slučaju, od Albanaca nikad to nije traženo. Ali ja mislim i ja verujem, bez obzira na sva ova pisanja, na sva dešavanja, ja verujem iskreno u mogućnost življenja zajedničkog života, kako oni kažu, suživota Srba i Albanaca. I ti veruješ u istorijsko pomirenje Albanaca? Definitivno. Sad ne znam šta je to istorijsko pomirenje. Ako misle na to davanje teritorije, uzimanje teritorija, ili razmena teritorije, ili bilo šta od toga, to neće nikada pomiriti Srba i Albanca. To je jednostavna stvar kod Albanaca. Znači, kad ja sa njima razgovaram, ovako, kao sad sa vama, oni kažu, slušaj, Dragane, mi se širimo onoliko koliko nas vi pustite. Prema tome, ako treba do Beograda. Neki kažu da je dovoljno i do Niša. Ba, da. Dobro. Ne, ali u svakom slučaju, ja mislim da mi svi znamo da to zavisi od velikih sila, pre svega od Sjedinjenih Američkih Država. I recimo, kad god sednem s Albancima, mi tu temu ne podižemo iz prostog razloga. Zato što i oni su svesni i ja sam svestan da mi to ne možemo da rešimo. I ja iskreno se divim našem predsedniku, gospodinu Aleksandru Vučiću. Samo mogu da zamislim kakve teške pregovore vodi. To ovi koji ga kritikuju, to ne znaju. Ne znaju, nikad nisu seli za stol, pa da o tome razgovaraju. Ja se sećam jedne stvari kad su prvi put bili ti razgovori Edite Tahiri i Borka Stefanovića u Briselu. Prvi susret kad je bio. Kad je Borko onako simpatično pitao na kojem ćemo jeziku da razgovaram. Edite Tahiri je rekla na čistom srpskom jeziku. Ako vi znate da mi kažete dobar dan na albanskom jeziku, možemo na srpskom da razgovaram. Ali naši ljudi ne znaju da kažu ni dobar dan na albanskom jeziku. I zato, i ja mislim da mnogi naši političari, verujem, mnogi nesvesno, nevoljno, ili ne znam kako da kažem, ili voljno, otežavaju pregovore predsjedniku Aleksandru Vučiću. Otežavaju na taj način sa svojim neodgovornim izjavama. To su neodgovorne izjave. Šta bi oni uradili s Albancima, kako bi oni uradili? Pa daj konstruktivno nešto. Napišite šta predlažete. Pa dajte da budete deo tog tima. Da možete da razgovarate ravnopravno sa njim. Ali oni jesu teški pregovarači, pogotovo što oni nisu pregovarači. Pa, gospodin Haradinaj je u tvojoj emisiji rekao, spoljnu politiku našu ne vodimo mi, vodi Amerika. Tako da moj prijatelj Pacoli je, on je tu da sprovede valjda to što... Meni je Haradinaj rekao, kaže, ako znaš nekog na vlasti u Beogradu, poruči mu, pomirite se sa Amerikancima i nemate problem više s nama. Tako je, to je definitivno. Hvala vam puno, to ima veliki istinu. Čovjek mi je u poverenju to rekao. Nije baš lepo što da govorimo i na televiziji, ali i među nama. Navikli smo. Hvala vam najlepše. Hvala vam.